Pa lepo. Čekaj, ali sve krenulo od pesme Skeleđe, a ne za Daniel Kavala? Da. Jel od Skeleđe? Žuti, videla sam ti ga. Gde? Jel Skeleđe? Evo ti. Aj, molim te, negdje mi se... Čekaj, sve, kad sam ti idu, Marijana, ustao sam i sjel sam. Ti si se sad zapetljio sad. Ne znam šta mi, hvala ti je. Dobro, pa ne, ovdje mi pričaš šta treba da radi, znaš. Ovdje mi kažu sad, ono, reci nešto smešno, znaš, i tako da je. Ovej, evo, tu smo. Sad možda nastaviš da radiš. Sad mogu da nastavim da radim.